srećan i blagosloven današnji dan, dan Svetoga Krsta, časnoga Krsta, dan osvećenja velikog, osvećenja vode, da voda bude nama na spasenje, jer ova voda koju smo osveštali sada nije više obična. Ona tera demone. Ona leči. I zato ovu vodu čuvajte. Čuvajte, umivajte se i pijte. Ne izlazite iz kuće svoje ujutro dok ne popijete ovu vodu svetu. Jer će vas sačuvati od mnogo toga što napada kroz vazduh, a znamo ko napada kroz vazduh. Znači, sačuvat će vas od demona. Neka bi Gospod dao da praznik koji očekujemo i već je počeo, a to je bogojavljenje, jer smo čuli iz Evanđelja, da se nebo otvorilo i da se čuo glas, ovo je sin moj ljubljeni. Dakle, taj praznik bogojavljenja, kad se Bog javio, neka bude svima nama na blagoslov, neka nam bude na zdravlje i spasenje duše i tela. Neka ste blagosloveni.